Gastos besan na parove. Zaboli biste čoveku nož u leđa čim se okrene. Danas je dan u vili parova kada se priča o Nenadu Marinkoviću Gastozu. Dalila mu je u toku rasprave rekla da je izgubio pratioce na jednoj društvenoj mreži, ali Gastoz je imao urnebesnu reakciju na njene reči. Šta ja treba da radim? Da umrem jer su me pratioci obrisali navodno. Ja bežim od vas jer vas ja odlično poznajem. Vi bi zaboli nož u leđa čim se čovek okrene, ali ja nisam kao vi, rekao je. U uzavrelu vilu se uključila i Skrivena, koja je prokomentarisala izjavu Gastoza, da je došao u reality da radi. Čovek kaže da je došao na radno mesto, a hoće da radi šta želi.